Pa ja najpre želim svima da čestitam, ovo su projekti koji zaista gode svima nama, vidite nasmejana lica i ljude koji će preuzeti sudbinu u svoje ruke. Dakle, danas smo zajedno sa ASB-om i sa implementatorima projekta realizovali još jedan deo ovog projekta uspešno. 10 korisnika će dobiti opremu za samozapošljavanje i za podizanje kvaliteta svog posla. Mnogi od njih već rade za unapređenje svog posla, za podizanje ekonomskih aktivnosti. I ovo su ljudi koji su možda do juče bili na teretu svojih porodica ili društva. Sada će biti upravo obrnuto, doprinosit će društvu i svojim porodicama podizanjem prihoda, zato što će dobiti mnogo kvalitetniju i bolju opremu. Kao što vidite, ovde ima različitih struktura, tako kažem, budućih poslodavaca, imamo i frizera, i stolara, i fotografa, i ljudi koji se baviti masažom, imamo iz oblasti poljoprivrede. Ono što je interesantno je od ovih 10 korisnika, 8 je žena, 2 muškaraca, imamo korisnika koji će raditi online učenje stranih jezika, dakle potpuno raznovrsno, a ono što sam saznao iz razgovora, svi su prezadovoljni opremom, oprema je visoko kvalitetna i visoko profesionalna, donacija po jednom korisniku je preko 350.000 dinara, a ovo nije konačno i sve što smo uradili, da vas podsjetim da već imamo i određeni broj poslodavaca koji je zaposlilo preko 30 lica, da je 15 korisnika dobilo plastenike, da je još ljudi dobilo podršku u samozapošljavanju, da smo iz ovog projekta takođe pre desetak i više dana podelili bicikle, laptopove, rekonstruisali kuće. Dakle, ovo je projekat koji donosi radost u svim kućama koji su korisnici na teritoriji grada Pirota. Veliki projekat, traje do 30. aprila sledeće godine, ukupna vrednost 400.000 eura i mislim da su svi prezadovoljni. Uloga grada je da imamo zajedno sa implementatorima logističku podršku, da predlažemo ljude da sprovodimo sva terenska istraživanja i sve što u stvari korisnicima treba od informacija, mi smo tu, a naravno implementatori su da obiđu teren, da vrše edukaciju, znači pored podela ove opreme, imamo i konsultantsku podršku, logističku podršku za njihov dalji rad, personalizovanu podršku, da tako kažem, jer cilj nam je da ljudi koji se bave ekonomskim aktivnostima povećaju obuhvat svog posla i da poboljšaju svoje ekonomsko stanje.